I ono kad radiš s klekom onu vežbu, kad se spustiš ovdje, probaj da radiš ruke ovako nego da ih držiš napred. Kako da stavim ruke? Pa isto kao kad uđeš s klek, kao što ti kad ustaneš pa radiš ruke spojene, samo ih držiš na napred. Ali nisam s klekom, samo stavim. Ne, znam, znam. Mogu mi to teško. I ovo mi je. Ću ti bolje ovo. E, to kad radiš. Probaj staviš na napred ruke. Kako? Da staviš, kad skačeš, samo da staviš ruke. Ne, ne, ovako, da ih ne dižeš ovako, nego ovako napred. I što više gore, u visu. Da.